Dinar je prema evru slabiji za 0,1% na mesečnom nivou, na godišnjem jači za 0,3%, a u odnosu na početak godine ima nepromenjenu vrednost. Indikativni kurs dinara prema dolaru je mirovao u petak na nivou od 108,27 dinara za dolar. Dinar je prema dolaru jači za 0,1% na mesečnom nivou, na godišnjem slabiji za 2,5%, a u odnosu na početak godine je u padu za 3,1%. Donosimo detaljniji pregled kursne liste za ponedeljak 4. maj. Najviše dinara za prodat evro nuđeno je u direktnoj banci 116,41, dok biste najmanje dinara pri prodaji evra dobili u AIK banci 114,06. Najpovoljnije za kupovinu evra bila je Addiko banka 118,76 dinara za evro, dok je Poštanska štedionica bila najnepovoljnija 121,12 dinara za evro. U menjačnicama u gradu evro je otkupljivan za 117, dok je prodavan za 118,5 dinara. Za američki dolar najmanje dinara nuđeno je u komercijalnoj banci 101,95, dok je najpovoljnija za prodaju dolara bila Poštanska štedionica 105,34 dinara za dolar. Najviše dinara pri kupovini američke valute trebalo je izdvojiti u banci Intesa 112,87, dok je najmanje dinara uzimala komercijalna banka 107,07. Za švajcarski franak danas je najmanje dinara nuđeno u komercijalnoj banci 98,73, dok je najpovoljnija za prodaju bila AIK banka 109,22 dinara za franak. Najviše dinara pri kupovini švajcarca trebalo je izdvojiti u Addiko banci 117,02, dok je komercijalna banka za 7 dinara i 9 para bila povoljnija 109,12 dinara za franak.